Ja sam Gile. Ja razbijam kulinarske mitove, ili bar volim da mislim da je tako. Zapravo, samo pravim nered i štetu pokušavajući da kao prosečan domaćin ili domaćica pripremim jela koja nam serviraju svetske superzvezde kuhinje. Timija, ne znam šta je, jastog mi je preskup, peršun mi se smeje dok ga seckam, zamena za sve to postoji, a gotova jela su zakon. Vežite se, postoji realna opasnost od požara. Vi se nalazite u najnovijem izdanju vaše omiljene emisije Ringla Star. Dobrodošli, dragi prijatelji. Danas za vas pripremam jedno lagano jelo. Recimo, uveče idete na neku večericu, a za ručak bi moglo nešto fino lagano da se pojede. I evo ideja. Sendviči od čorizo, kobasice i tune. Po ideji Sare La Fontaine. A za pripremu istoga potrebni su mi sljedeći sastojci. Jedna kecelja oko struka. Onda, dve konzerve tunjevine. Pola crvenog luka, crnoga. Jedan čen belog luka. Jedan celi čen. Jedna kašičica dimljene paprike u prahu. Jedna kašika kapara. Jedna kašika kečapa od paradajza i malo čilija. Četiri kašike majoneza. Jedan prstohvat soli, jedan prstohvat sveže mlevenog crnog bibera, 80 grama kobasica čorizo, ulja po ukusu i pakovanje tosta. Tosta imam dosta. To je tunjevina, odseđena od ulja. Čorizo kobasica, imagine the chorizo, that is the kulen kobasica. Nisam našao čorizo. Počet ću od seckanja luka. Jingle vremena je prošao i crni luk sam iseckao na sitno, ali pola, drugo pola vratite u frižider i date mu šansu u nekom drugom jelu da se iskaže. Ocediti višak ulja, dobro. Iseći crveni luk na kockice i sitno iseckati beli luk, dobro. Pomešati tunu, luk i beli luk, začine, majonez, kečap. Znači, tuna dođi, ispala, dobro. Tunjevina, majonez, hoću reći kečap. Ovaj majonez nešto nije u redu crvene boje, ovaj obično je majonez žute. Znači, to je ovaj majonez slatki. I sad zveknem malo ovog čilija. Čekaj, ga smućka malo. Smućkaj, pa prospi. Malo ljutog čilija, majoneza. I kečap, jeli? Četiri kašike kečapa, to jest majoneza. To je jedna kašika kečapa i jedna kašika ovog ljutog kečapa, čili kečapa. I to sve promešate. Beli luk, crni luk, naravno, oni su od samog početka u činiji. Lepo se smešajte. Ja bi tu sad proterao autobus. Šalim se, ja ću tu sad malo da sipnem soli. Naravno, ukoliko uspijem da otvorim. Neće, pokušam. Jednom ću ga. Neću mnogo. To je to, vidite. Jedan prstohvat, drugi prstohvat, treći prstohvat soli. Sveže mleveni biber, sveže ga meljemo. I to je promješano. Sastojci su se sjedinili. Ja, šta je sa kaprom, ha? Sad sam setio. Aha, i kapre.
Vidite, malo je falilo, zaboravim. Da ja ovo malo iseckam, a? Neću mnogo kapra, on je žestok ovaj začin. Ja mislim da je, ovo sasma dovoljno. Naučit ću. Jednom sednem pred ogledalo i vežbam. Jao. Sad sam setio sebe. Treba da propržim čorizo kobasice. Jedini ovaj moment. To je to. Ja mislim da... Može, ukusan. Poklopac. Kad mi nije na nogu. Treba mi malo ulja. Ne mnogo. Malo. Čisto da pokrije dno. Da mi se ne sasuše kobasice. A ulje treba da se greje. Sad ću. Ne treba puno. Mislim da se... Jedino mi se, kažemo, ovaj deo recepta ne sviđa. Inače, ovaj fini, lagani obrok. Naime, ovo možete da pravite ukoliko imate neko slavlje, recimo, udaje vam se sin, čerka ide u vojsku, pa te doći će puno ljudi i onda fino ove napravite sendviče i da se posluže gosti, razumete? To može da stoji ukoliko se ne pojede. Mislim, može da stoji dok se ne pojede. A kako se zove? Zove se... Sendviči od čorizo, kobasice i tunje, vine. Ob žica. Ispekla se čorizo, kobasica. Sica. Ih odmah je pustila. Ma ne, ovo je domaći kulen, da se mi razumemo. Odmah. Naime, u marketu, kad sam kupovao ovo, iza mene jedna starija gospođa je onako fino kulturno, aj izvolite gospođo vi, ono baš na odeljenju za meso, jel? I kontam ima 4 para kobasica. To je to. Reku, gospođo, izvolite vi, imam ja vremena. I tako daje i gospođa, hop, 4 para kobasica. Ne verujem, reku, ništa. Gileće kulen. Tako da, ali eto, ovaj, mesar je bio toliko ljubomoran, pa mi je fino ovako tanko isekao. Vidite, to će biti taman za sendviče. Ne treba puno, sad bi ovo trebao da prevrćem. Hoću s čim ću? Kastanjete. E. Ajmo, ole. Da prevrnem i da se opečem. E, a možda bi mi bilo mnogo brže da ja uzmem 2 viljuške. Ha, hop, sup. E, ajde smanjuj ovaj, gde se smanjuješ? Evo ga tu, na treći program. Malo mi je jaka vatra. Struja, boga mi, danas. Žeže struja. Petkom, pustite struju malo jaču. Ako imate slučajno električnu stolicu u kući, nemojte petkom sedati na njoj. Sigurno će vas otresti. Ono električno ćebe i šta ja znam, razumete? Električna stolica. Sve to, danas tehnologika napreduje i vidite kako su mi se brzo ispržile kobasice, što više nisu čorizo nego su crnizo, bre, oho, kao da su iz Afrike stigle direkt. E, obvezno papirni ubrus, znate onda, Ne, a što se, mislim, skini sa, bre, izvora toplote. Divno, beautiful. E, to je to, vidite kako se lepo ispaže. Ispalo niz. Mislim da je ova. Ova je. Ne bi ja to više, ja bi to sad isključio. Tu se isključi. Evo, treba mi tanjir. Znači, dolaze gosti.
Odlično. Dolaze gosti, uskoro. A vidite, evo ja, uzmete, interesantno ovi, ove tost, jeli, skontali ste, ne morate da ih tostirate. Znači, nema potrebe da izbjegavate ovaj recept zbog toga što u vašim, među vašim kućnim aparatima nemate tost. Fina čurizu. Znači, namažete ovoga, fino, stavite na tanjir i tresnete ovako kobaje. I stavite poklopac. Peren, peren, oprala sam bašini. Zdravo, deco moje! Ja sam vaša kulinana i imam za vas praktični savjet svakoga dana. Jeste? Neko, sigurno se pitate o čemu se danas radi, ha? Onda ću vam reći, neću vas dugo držati u neizvesti. Kako smrdi, mislim, ono, povukle ove mirise i ukuse i šta ti ja znam, arome i... Živko, oni maltretiraju ovčice! Tebi govorim! Sunce moje malo. Samo ide tamo pa ih nervira. Životinja jedna. Puh, kako je? Vidite, plastika, vidite, to je plastična kutija od plastike. Od ovih PVC plastika. I one su jako korisne, tu možete da upakujete i ovo i ono, i salamu, i šunkicu, i bučkicu od ovčice, i čuda, svašta. E, ali one to porozne su plastike, porozne, baš imaju ono pore, znate. I onda se u te pore uvuče u plastiku svašta. Mirisi to, baš ono, ovo su pihtije, jeste, tačno znam da su pihtije. Nego šta ću ja sad, kako da ovo sad, po sljedeći put da stavim ovdje tortu u Milanki go, kad dođu goste tortu i onda odnesi, kaže, aaaao, nana je kulinano, smrti ti torta na, ne znam, na pihtije, razumiješ, to je sramota, kako da se rešim, Sad ću ja vam reći, moment, ostanite odmah da pođe, idem do mog špajza, čarobnog špajza, a iz špajza ću doneti ni manje ni više nego novine! Jučerašnji broj, pošto danas još nisam, ovo je baš jučerašnji. Ovako, i uzmete ovaj, gdje si runika moj, vidi kako je meden, srce moje malo, volim ga kako trči, onako cijelo. Sve se ovako kosa, tako brzo trči da te uči lagio, verovatno. Već on malo sadio kosice, nema problema, prati nana, futbol. I serije španske, znate kad je u ovoj seriji, kad je ovoj tata je skontao da je brat svom sinu rođenom, jer mu je mama u stvari ujna od tetke i došla mu je strini, no, 100-200 evra, ne znam tako koliko, uglavnom došla mu je. Ali došla. I vidite ovako, sad mislim da se mi vratimo na problematiku naše teme. Znači, tema je sljedeća. Strahujem da ću morati na operaciju. Jao, mili se moja. Ajde, držim ti fige. Teba će biti Lady Gaga. Gaga. I onda kad ste ovdje stavili novinu, uzmite ovako poplokat, ovaj čep od gore i ostavite ga preko noći. I preko noći neko će doći, la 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 la, i ujutro kad se probudite, popijete kafu, jeli, otvorite ako znate, znam, izvadite novine, šta se dešava, plastika ne smrti, ali novine da, ljubi vas i voli, postupite po našem naređenju i predlozima, a do tada ću da vas ljubim i sve srca. Ćao! Šta li je, da li je, neka je od mene je. E, vidite, sad kad je to ovako, pa to je fenomenalno.
Pa ko da odoli? Da ga ne. Naravno, vi kupite ovaj puno tosta, da ima tosta dosta. Dosta tosta. E, pošto imam vlašca, svežeg imam, imam suvog peršuna. Razumete? Da, je bitno da je zeleno. Zeleno. Ako ide u vojsku, dete, jabuka moja ide u vojsku, onda, naravno, zeleno. Asocijacija na vojsku je uvijek zeleno, jeli? Sve vojske su zelene i tu ljudi u vojsci sazreju, jeli? E, ja sam sazreo za probanje. Sigurno je dobro, nemojte zaboraviti da je malo pikantnije, nemojte dečici davati to. Dečici dajte Lili Hip, šta ja znam. A ovo je za ove muškačine. Ukoliko nisu vegetarijanci, naravno, pošto je čorizo vrlo ovaj... Toplo vam preporučujem da ladno pripremite ove sendviče. Jako su fini. Ovo ustanete malo ranije, odete na pecanje. Upozvate te dve konzerve, tunjevine, tri, četiri, zavisi koliko vam gostiju dođe. Vidite, još mi je ostalo. Ovo je za tri vekna leba, mislim, tri tosta leba. Ja ću odmah da zasučem, zasukao sam rukave, poješću sve i petak je veče, sedam u meče. Ovdje na žurku. Vidimo se prijatelj.